Želim da podelim nešto sa vama, ali odmah da vam kažem, ukoliko se plašite paranormalnih stvari, odmah scrollujte ovaj video. Snimali smo jedan creepy video spot za jednu od mojih novih pesama u jednom starom hotelu koji je poprilično jeziv i gde se poprilično osjeća neka jako čudna energija. Pesma se zove Enigma i tematika pesme i spota je već dovoljno jeziva i osetljiva, a postalo je još jezivije kada se u jednom trenutku u tom starom hotelu, u sred snimanja možda najjezivije scene u celom spotu, oglasio neka signalizacija poput nekog protivpožarnog aparata, ali to nije bio protivpožarni aparat. To je jako brzo prestalo čim je došla recepcionarka i ona nije znala šta se tu desilo, a ja već danima imam košmare otkad sam pogledao finalnu verziju spota. Svi koji se ne plaše i koji žele da pogledaju da li se ta energija osjeća u spotu, mogu da pogledaju spot na mom Instagramu, odključan je profil, tako da slobodno pogledajte i podelite vaše utiske sa mnom. Još jednom upozoravam da je jako kasno, tako da ako se plašite,